Dobar dan, počinje emisija Dobro jutro seniori na televiziji Pi kanal. U današnjoj emisiji govorimo o političkom angažovanju kod starijih osoba i tim povodom sa nama je profesor dr. Dragana Dinić, sociolog i gerontolog. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našla, dobar dan i vašim gledalcima. Jedna zanimljiva tema, ali da li u stvari jesu politički angažovane starije osobe i na koji način i kako da ih pokrenemo ako nisu, odnosno da li bi i trebalo da budu? Vrlo škakljiva tema. Čim je politika u pitanju, odmah se postavlja pitanje koje je protiv ovoga ili uz ovoga. Mi ćemo pokušati da budemo distancirani od aktuelnih političkih predstavnika i od političkih partija i da ukažemo samo na neke činjenice i na neke probleme. Sama okolnost da ima starijih skoro jedna trećina u društvu, u Pirotu ih je već jedna trećina, znači starijih od 60 godina, to daje određeni značaj ovoj temi. Da li jedna trećina ljudi ima pravo da odlučuje, da utiče na donosioca odluka i na koji način i u kojoj meri? Činjenica je da se političke odluke donose mimo starih i sa vrlo malim angažovanjem starih ljudi. S druge strane, stariji ljudi čine izuzetno značajan postotak onih koji izlaze na izbore. U biračkom telu oni su nešto više od skoro blizu polovine glasača, ali u biračkom telu, ja odgovorno tvrdim, jer smo već radili nekakve analize u nekim drugim gradovima, oni čine više od 50% onih koji glasaju na izborima. Jer mlađi ljudi mrzi ih, ne izađu, nisu zainteresovani, u maloj meri izlaze, ne izađu svi. Oni su više brojčano, ali ne izlaze na izbore. Što znači starije osobe kreiraju društvo? Stariji ljudi imaju odgovornost da oni treba da izađu na glasanje, da je to njihova dužnost građanska i vrlo često oni su među prvim glasačima kad su izbori i oni su najrevnosniji glasači. I možemo odgovorno da kažemo da svaka vlast i državna i lokalna zauzima tu poziciju zahvaljujući najviše glasovima starijih ljudi. Što znači da ako nešto nije dobro društvo, krivi su stari ili ako, ne, ako je nešto dobro? Ako su napravili pogrešan izbor, krivi su stariji. Ili ako su ne. Napravili dobar... Ako je politika prema starima nedovoljna ili loša, sami su krivi jer oni su to izabrali. S druge strane, oni koji su izabrani i koji su nosioci političke vlasti, treba to da imaju u vidu kod donošenja odluka. Ne mogu stariji ljudi da im budu na poslednjem mestu u odlučivanju, u planiranju, u budžetiranju sredstava za određena davanja. Stariji ljudi moraju da budu u njihovom fokusu permanentno. Prvo, zato što su narastajuća populaciona grupa. Drugo, što su populaciona grupa koja u velikoj meri opterećuje budžet, opterećuje penzioni fond, opterećuje zdravstvene fondove, opterećuje porodicu i sve druge sfere društva, sve veće potrebe, sve veće zahteve i sve veće zahvatanja za ostvarivanje svojih potreba ima. Šta treba raditi, o čemu treba razmišljati? Posmatrati starije kao populacionu grupu glasača. Posmatrati starije kao članove političkih partija. Posmatrati starije kao odbornike i poslanike, znači učesnike u donošenju političkih odluka i starije kao masu koja samo učestvuje na izborima i koja je potpuno isključena iz dešavanja. I imamo na kraju one starije koji se uopšte ne uključuju ni u glasanje, ni u život i koje više ništa ne zanima. Uglavnom ti koji ne izlaze na izbore nisu nikada mladi izlazili na glasanje. Evo ja znam da su u nekim domovima za stare rekli, ma šta će da glasaju, oni su stari, ne moraju da se organizuju izbori u domovima. I nisu imali sredstva i gotovo.
time ste napravili jednu veliku grešku da ste oduzeli pravo glasa jednoj populacionoj grupaciji. A i nekorektno. I nekorektno. Naravno, pitanje je koliko se i u selima to se ispoštovalo, ko je stigo do ono udaljena sela, kako se glasalo, da li ste ili su pitalo telefonom umesto njega. Ili je neko glasao. Ja znam ranijih godina, imala sam rođaka koji je, kaže, pa ja glasam za ceo donji kraj, odem i ispričam ko će, ko šta hoće i završim glasanje. To je tako moglo do nekle. Sada kada postoje oni koji nadziru izbore, kada se o tome i o svakom glasu mnogo vodi računa, e onda to dobija jednu drugu dimenziju. Dakle, ako imamo starije kao glasače, rekli smo da su oni vrlo značajan faktor u konačnom ishodu izbora. Ako gledamo starije kao pripadnike stranaka, neke stranke imaju stare lidere koji su tu i već su ili penzioneri ili su pred penzijom i nikako da se sklone i da ustupe mesto nekom mlađem. A društvo je, to smo i prošli put rekli, jedna vrlo dinamična celina koja je podložna promenama, uticajima i spolja i iznutra i sada sve to treba pratiti. Stariji ljudi su vrlo često skloni da budu konzervativni u donošenju nekih odluka koje treba da uvaže i neke savremene trendove. Ali su isto tako i vrlo mudri jer imaju iskustva. Prošli su i ratove, i razaranja, i ekonomske krize i znaju da čitaju neke pokazatelje koji kažu nemojte da žurite polako sa takvim odlukama, sačekajte ili nemojte da sarađujete s ovim ili s onim, može da se obije o glavu vašem društvu. Imaju iskustva. Da li treba sada slušati isključivo starije ili isključivo mlađe? Da li treba ići za onim, sećate se, na prošlim izborima je bilo da starijima od 65 godina treba zabraniti izlazak na izbore. To je vrlo ejdžistički stav. Vrlo ejdžistički stav. Pa zašto zabraniti? Zar treba samo jednoj populacionoj grupi omogućiti da ona izađe na izbore, da skroji društvo po svojoj meri i da svi drugi u tom društvu ne vide sebe? To nije pošteno, to nije pravilno, to nije humano i to nije u skladu sa principom društva za sve generacije. Dakle, omogućite svim populacionim grupama da odlučuju, naravno, od punoletstva nadalje. Kako sada treba raditi na stranačkom nivou? Razumeti starost, razumeti mudrost, ali razumeti i mladost i naći kompromis u samoj stranci i napraviti jednu čvrstu platformu, jedan dobar stranački program koji će uključivati sve. Nema čoveka koji neće glasati za dobar, kvalitetan program. Ali mi imamo puno stranaka koje prepisuju programe jedna od drugu i ti programi ništa ne kazuju različito. Zašto bi glasali za jedne i za druge kad oni pričaju istu priču? Ili pričaju sve suprotno što meni ne odgovara? To je što se tiče starijih u strankama. Dakle, oni su zastupljeni, sve stranke mogu da naprave analizu i verovatno neke i imaju, ne samo polne strukture, već i starosne strukture svojih članova. Da znaju na koga računaju. Ako vi imate stranku koja je samo sa mladim ljudima ili sa radno aktivnim ljudima, oni imaju za ciljnu grupu radno aktivno stanovništvo koje će glasati za njih, ali ne vide da su glasači u najvećoj meri starijih. Morate i za ove starije nešto da napravite u svojim programima i u svojim bližim i daljim ciljevima. Treća stvar je stariji kao učesnici u lokalnoj i državnoj vlasti, kada se nađu na mestu odbornika, na mestu narodnog poslanika. Koliko se stariji poštuju? Vi znate da kad se konstituiše skupština, vlada, najstariji poslanik predsedava svim tim. Pa kroz šta on prolazi? Sada koliko dobijaju kritike? Videli. Da, videli ste kako je to izgledalo posljednji put u našem parlamentu. To je sramota. To je vrlo ejdžistički.
ne navijam ni za jednu političku opciju, ali branim položaj starijih ljudi. Oni su tu da pomognu. Vidite, stariji ljudi kada odlučuju, kada se zalažu za nešto, ne zalažu se samo za prava starijih. Oni će se više založiti za prava svoje dece i svojih unuka i žrtvovaće svoja prava zarad perspektive svoje dece. To nemojte da sumnjate. Uvek ako treba da biram da li da bude meni bolje ili moje deci, pa naravno ću izabrati ono da bude moje deci bolje. Nemojte da se zavaravate i da sumnjate u to. Ali kako se to plasira i da li izaziva revolt i koliko će se pružiti šansa starijim ljudima da govore o nekim političkim pitanjima, to je sada druga priča. Vi vidite u parlamentu se uglavnom isti ljudi jave za reč. Malo je starijih ljudi koji se upuštaju u diskusiju i kada se odluče, oni vrlo brzo budu eliminisani iz te diskusije ili sa nekim ružnim upadicama, jednostavno izgube želju i volju da išta od toga učine. Ono što je zanimljivo na lokalnom nivou, vi te ljude u Skupštini se možda i ne poznaju mnogo, pa dolaze iz različitih krajeva i tako, Srbija je velika. Ovde se uglavnom svi ljudi znaju. I vi znate kad je neko ko je poštovan, ugledan, pa je ušao u Skupštinu, a sada je u suprotnom taboru političkom od vašeg. Kakav ćete stav imati? Da li ćete zadržati jedan korektan odnos prema tom protivničkom kandidatu ili odborniku ili ćete imati i dalje respekta prema njemu kao čoveku, kao obrazovanoj osobi, kao nekome vrednom poštovanja ili ćete ga ni podaštavati samo zato što pripada suprotnoj opciji, nećete mu priznati određene kvalitete. Mi imamo tu ružnu naviku, ili si sa mnom ili si protiv mene. I ako si protiv mene, ti nemaš više nikakve kvalitete i od tebe više ništa ne treba da se čuje i prihvati. Sve što kažeš, mi smo protiv. Neka kažeš i da je danas dan i da je svetlo, mi ćemo da kažemo nije tačno, to nama ne odgovara, mrak je i nije dan. Mislim, neke stvari moramo i u tom političkom životu da menjamo i da pružimo šansu starijima. U kom smislu starijima pružiti šansu? Kod kreiranja politika prema starijima. Stariji moraju da budu pitani kada se neke političke odluke koje se njih tiču donose. Ne možete donositi političke odluke o starijima, a da njih niste uvažili i pitali. Prethodno morate sa njima razgovarati. Možda će stariji biti spremni da prihvate i nešto što je na njihovu štetu ako je za dobrobit društva. Sećate se šta je bilo sa onim skidanjem penzija. Ali neki su se bunili. Bilo oni koji su se pobunili. Ali sedneš pa razmisliš, ako će to da reši na duže staze nešto što je za celo društvo bitno, pa dajte, ja ću da se pritrpim. Neka se od mene uzme. Jeste mala penzija, ali ako će ona da reši problem, ok, ajmo da damo nešto. Stariji su uvek trpeljivi, oni su spremni za odricanje. Nemojte to gubiti iz vida. I kada donosite političke odluke, uvažite mišljenje starijih osoba i pustite ih da budu aktivni učesnici u kreiranju politika i na lokalnom i na državnom nivou. Onda će te politike koje vodite, te odluke koje se tiču starih i koje donesete, biti od interesa za sve. Zašto? Jer kaže se, ako vi pokažete da je starost bespredmetna, nebitna, suvišna, da su stari ljudi balast društva, da je užasno loše stariti u zemlji Srbiji, mladi ljudi, gledajući takvu sliku, neće imati motiv, neće imati perspektivu, neće imati podsticaj, neće imati smisao da u ovoj Srbiji dočekaju svoju starost. Jer ste im lošu starost ostavili i projektovali. Neće želeti da tu ostare. Dakle, kada pravimo
politiku prema starijima, znajte da je to politika za sve generacije, jer će oni mladi sutra biti stari i te iste opcije će ih dočekati ako ih budemo loše uradili. Dobre, poruka, odnosno odlično, neka sa njom i završimo. Hvala vam na gostovanju i razgovoru. Hvala i vama. A vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.